primarni geopolitički izazov za budućnost je pomirenje velikih sila. Od odnosa Sjedinjenih američkih država sa Rusijom, ali prvenstveno sa Kinom, zavisi svetski mir. Baš zato je i važna poseta Kini jednog od najpoznatijih svetskih diplomata Henrya Kissingera, koji je nekada bio američki državni sekretar. Stogodišnji Kissinger se sastao s predsednikom Kine Xi Jinpingom, a geopolitički stratezi ovaj susret nazivaju prekretnicom za buduće odnose dve zemlje. U prilog važnosti posete pominje se i tajno Kissingerovo putovanje u Peking davne 1971. godine, kada je utabavao put za ekstremno važnu posetu predsednika Richarda Nixona Pekingu naredne godine. U sjanju analiziramo bitnost i izazov ove posete, a kod saradnje Kine i Sjedinjenih država zavisi svetski mir, pitamo da li smo svi mi bezbedni ili ugroženi. O ovome razgovaram sa mojim večerašnjim gostima. Zoran Spasić, stručnjak za međunarodnu politiku, je sa mnom u studiju. Poštovanje, dobroveče. Poštovanje, dobroveče. I Ivan Miletić, stručnjak za odbranu i bezbednost. Poštovanje, hvala vam što ste ovde. Dobroveče. Hvala na pozivu. Poseta Henrya Kissingera je bila privatna i iznenadna, tako su opisali, ali koliko značajna? Pa pre svega videli smo da kada govorimo o razgovoru Henrya Kissingera i predsjednika Xi-a, da je razgovor bio sadržajan, da je trajao dugo, da su dve strane nastojale da normalizuju odnose Amerike i Kine na onom nivou koji je neophodan da bi se ti odnosi nastavili u pravom smeru. Šta je ovde bitno? Kao što ste vi sami rekli, znači radi se o čoveku koji je 71. godine pripremio posetu Nixona, koja se realizovala 72. godine. Onda smo imali da upravo od tog perioda Kina je krenula u svoj veliki ekonomski razvoj. Znači, kada se otvorila ka Americi, Kina je krenula da postiže znatne ekonomske rezultate. I ovo je svakako jedna bitna poseta, s obzirom da smo prethodno imali posetu državnog sekretara Amerike, Henrya Kissingera, da smo imali, znači, posetu... Blinkena. Blinkena, da smo imali posetu nedavno glavnog čoveka iz administracije Sjedinjenih američkih država koji se bavi klimatskim promenama. I to su ona dva aspekta koji su bila neophodna za nastavak tih odnosa na pravo putanju. Prvo je pitanje održavanja redovnih bilateralnih odnosa, a drugo pitanje je pitanje klimatskih promena koje će nesumnjivo igrati još važnu ulogu kada govorimo o dve svetske sile. Suština je da možemo očekivati određeno otopljenje odnosa, ako tako mogu da kažem, zato što ako pogledate i američke i kineske medije, vrlo se pozitivistički nastupa u tom nekom sagledavanju ovih poseta. Vidimo i jednu i drugu želju. Znate, ovo su velike ofanzive, ne znam da li primećete, od državnog sekretara Antonija Blinkena. Zatim, Kirbijeva poseta koji se bavi klimatskim promenama. Imali ste posetu Janet Yellen, ministarke ekonomije Sjedinjenih američkih država. Mnogo velikih i visokih američkih zvaničnika je posetilo Peking. To pokazuje želju jedne i druge strane za normalizacijom tih odnosa. Interesantno. Da li vi, gospodine Miletiću, vidite želju i sa strane Kine i strane Sjedinjenih država da se ti odnose, pa tako kako ste rekli, otope polako? Pa oni imaju vrlo, vrlo jasnu uzajamnu saradnju, jer negde još u vreme administracije Billa Clintona i kasnije u vreme Bushove administracije je postojala strategija da Kina kupuje što više američkog duga na svetskom tržištu. Tako da oni se vrlo uzajamno zavise jedni od drugih. Tako da, da bi Kina dobijala američke dolare kao vraćanje tog duga koji su oni vlasnici, Amerika mora da funkcioniše i da budu dobri odnosi između dve zemlje. Tako da, a i da Kina ne bi počela da prodaje taj dug koji bi gubio vrednost, Americi je vrlo važno da nastavi da Kina da bude jedan od glavnih, što se kaže, stakeholdera u tome. Tako da to treba gledati. Ekonomija je vrlo važna za sve te dve zemlje. Uloga Kine je mnogo veća nego uloga Rusije. Mi iz ovog ugla gledamo iz nekih svojih stvari i pamtimo Sovjetski savez. Sovjetskog saveza odavno nema, ova Rusija danas nema veze sa Sovjetskim savezom. Kina je ona koja je ekonomski motor ne samo, da kažemo, Azije, nego i celog sveta. I cela trgovina se u poslednjih dobrih 20 godina polako ali sigurno seli i već se preselila u stvari na Pacifik. Tako da Atlantik više nije glavno mesto dešavanja trgovinsko koliko jeste Pacifik. Tu je dosta dinamično, tu su vrlo razvijene ekonomije koje se razvijaju, tu su mnogoljudne zemlje. Sva što se tu dešava i Kini je zbog toga vrlo važno da ima dobar odnos sa Sjedinjenim državama, Sjedinjenim američkim državama vrlo važno da ima dobar odnos sa Kinom. I tu je negde gde ćemo gledati
kako se svetska ekonomija bude menjala, kako bude dolazilo do tranzicije energenata iz fosilnih u električna vozila. To će biti vrlo, vrlo zanimljivo pratiti i ja lično više mislim da je rizik sve manji što više te sile pričaju i da ne mogu da vidim neki veliki sukob. Ne treba zaboraviti da, ovo što je i kolega rekao, u suštini ono što ljudi zaborave je da su Sjedinjene Američke Države i Kina, Narodna Republika Kina, uspostavile diplomatske odnose, ako se ne varam, 1981. godine. Pazite, znači, nakon tog odlaska 1971. nije odmah sledilo, nego je bilo 10 godina da je Kina polako zauzimala ulogu Tajvana, koji je, Tajvan je pred bio stalni, onaj koji je bio stalni stolicu Saveta bezbednosti imao, ne Kina. Tako da problem Kina i Tajvana nije kao što mi volimo da brkamo Srbija i Kosovo, nego je identitetsko pitanje koje je mnogo drugačije pitanje nego pitanje samo nekog separatizma i da je tu došlo do upravo zbog te promene Kissingerove ove strategije koja je bila, krenula 71. godine i dugo trajala dok Amerika i Kina nisu baš uspostavili i diplomatske odnose i priznale Narodna Republika Kina i Sjedinjene Američke Države postavile tu saradnju, tako da je to relativno, da kažemo, neka nov odnos. Pazite, 1981. je nakon što je umro Tito. Znači, ja sam stariji od toga. I zato verujem da su to dve zemlje koje će da se razvijaju. Kina ima neki drugi problem vezan za Aziju i vezan za više za evropske zemlje zbog kolonijalnog nasleđa, tih evropskih Holandija. Ne treba zaboraviti, do samo pre 75 godina ona velika Indonezija je bila kolonija Holandije, pazite. Imali ste Indokinu, to je bila teritorija Francuske. Tu je gde nastaje problem mnogo veći nego u odnosu na Sjedinjene Američke Države i zato treba tako razmišljati. To je vrlo malo kompleksan odnos, ali ja više verujem da će Kina i Sjedinjene Američke Države da pronađu dobar odnos za saradnju. Sve manje verujem u taj problem sa Tajvanom, ali su izazovi sede u Južno-Kineskom moru, jer Kina je investirala puno u svoju vojnu infrastrukturu vezano za Južno-Kinesko more. Pričat ćemo u toku emisije vjerojatno više o tome. Ali da čujemo sada šta je Henry Kissinger, stogodišnji diplomata i nekadašnji američki državni sekretar, rekao posle sastanka sa Xi Jinpingom u Pekingu. Amerika i Kina trebalo bi da otklone nesporazume, da mirno koegzistiraju i izbjegavaju konfrontaciju. Istorija i praksa su neprestano dokazivali da ni Sjedinjene Države ni Kina ne mogu sebi priuštiti da tretiraju drugu stranu kao protivnika. Obe strane moraju da budu mudre i da rade zajedno, čineći sve da poboljšaju odnose i održe mir i stabilnost širom sveta. A poruka predsjednika Kine Xi Jinpinga glasi ovako. Stari prijatelji poput Kissingera nikada neće biti zaboravljeni. Kina i Sjedinjene Države su na raskrsnici i moraju odlučiti kojim će putem krenuti. Ako je 71. godine Henry Kissinger utabavao staze diplomatske Nixonu, da li vidite da sada nekome i ovaj put, 2023. godine, Kissinger utabava staze? Ili je možda čak sada onako toliko neprohodno da čak ni ova vrsta utabavanja ne može da raskloni određene razlike koji su ogromni izazovi i razdvajaju dve zemlje? Mi smo čuli saopštenje Vašingtona. Svakako, 71. on je bio savjetnik za nacionalnu bezbednost, znači bio je u državnoj administraciji, u državnom aparatu. On je sada išao u privatnu posetu. Ta poseta ima veliki značaj zato što sam Kissinger je jedan, da kažem, od najvećih diplomata u istoriji diplomatije, ako možemo tako da kažemo. Ali ono što je malo pre gospodin Miletić rekao, mislim da je tu jedna suština zašto, na primer, Amerika i Zapad drugačije gledaju na Kinu, a drugačije na Rusiju. Zašto? Brojke su, da kažem, nemilosrdne. Saradnja Amerike i Evrope sa Kinom 1,5 milijardi. Saradnja Amerike i Evrope sa Rusijom 160 milijardi. Znate, to su nepremostive razlike. To su toliko ogromne razlike da možemo mi da pričamo narativno, emocionalno, sa pozicije nekih navijačkih strasti, ali to u diplomatiji nikakve veze nema. Ovde je toliki ekonomski interes velik, toliko jak, da sve druge razlike su potpuno nebitne. I to vam je priča kao i sa BRICS-om. Sad čujete stalno da će BRICS da bude pandam, navodno, Zapadu.
u ovom trenutku ne postoji ni jedan uslov. Kada kažemo šta ima kolektivni zapad? Ima identičan sistem vrednosti. Šta znači kolektivni zapad? Amerika, Kanada, Velika Britanija, Evropska unija, Novi Zeland, Australija, Južna Koreja, Japan. Šta oni imaju? Imaju moćne finansijske institucije, imaju zajedničku valutu, imaju slobodu granica, imaju moćne finansijske aparate, imaju zajedničku politiku, imaju zajednički sistem vrednosti. Da li u ovom trenutku BRICS to ima? Nema. Da li ima zajedničku valutu? Nema. Znate li ko, na primjer, kontroliše more na svetu? Opet Zapad. Da li, na primjer, imaju slobodu granica BRICS? Nemaju. Da li imaju zajedničku političku i ekonomsku strukturu? Potpuno suprotno. E vidite, mora puno uslova da se ispuni od strane BRICS-a, gde je Kina, Rusija i sve druge zemlje, da bi to moglo da bude neki pandan. Dobro, sada ga to čini potpuno inferiornim u odnosu na kolektivni zapad, sasvim jasno, ali da li vidite šansu da se tokom godina i koliko bi to godina bilo da doskoče kolektivni zapad? Ja ne mogu to da licitiram u ovom slučaju, to nije izvodljivo. A uporedite Brazil i uporedite Kinu, potpuno različit politički i ekonomski sistem. Znate, vi sad to morate da dovedete do tog nivoa da oni budu usklađeni, da imaju zajedničku valutu, da imaju slobodu kretanja, da imaju slobodne granice, slobodne luke. Znate, koje su to reforme u oblasti ekonomije, u oblasti politike? To su ozbiljne reforme. Tako da u celoj toj priči nema tog narativnog pristupanja. 72. godine, kada je bila ta čuvana poseta Nixona, Kina se otvorila prema Americi, postigla je značajne ekonomske rezultate. I danas kada pogledate, kineska država, najveći broj ljudi šalje upravo u Americi na školovanje. Prema tome ne treba imati bilo kakve zablude. Šalje ih u Americi, u Kanadi, u Velikoj Britaniji. Znate li da 200.000 studenta godišnje iz Kine studira u Engleskoj? Znate, to su ozbiljni rezultati. Znate li, na primjer, da kada govorimo o Indiji, koja je isto tu u regionu, oko 400.000 indijskih studenata doprinese negde oko 7 milijardi dolara u budžetu američkom. Ali ipak postoji taj hladni rat. Ali pre nego što upravo ovu temu kao nekako opštiju otvorimo, samo da završimo sa ovim delom koje se odnosi na posetu Henrya Kissingera. Sjedinjene države su dale saopštenje gde kažu da je on bio u privatnoj poseti. I to je naglašeno. Jel vidite da se na neki način ograđuju ako su to naglasili ili to samo tako slučajno ugrađuju? Nije, pazite, to ne hoće da naglase da to nije zvanična poseta, ali to svi koji poznaju javnu, tajnu diplomatiju i ostalo znaće da je čovek jednog takvog ranga nije sa 100 godina nije otišao u turizam u Kinu. Znači, njegova ime, prezime, iskustvo, pozicija u svetu i Sjedinjenim Američkim Državama jasno govori da je on čovek koji je sigurno razgovarao sa predsednikom Amerike negde i rekao je, slušaj, ja ću donim tamo pa ću onda pričamo. Znači, drugo... To znači da je i predsednik Amerike to... Pa naravno, njih dvojica su dovoljno iskusni, dovoljno stari, dovoljno pamte da su dovoljno pametni da to mogu tako lepo da urade. I to je značajna poseta. Pazite, i kad bih došao kod nas, to bi bila ogromna poseta. Tako da, nekada ljudi koji su veliki autoritet u javnosti, kada urade neki potez, oni dovoljno su iskusni da ga ne urade samo inicijativno, jer to neće da rade. Nije to neki momak od 20 godina koji je rešio da se dokazuje, jer on nema čovjek šta se dokazuje. Ali mu je stalo da nešto gde je on izgradio svoj, što se kaže, lični ono legacy, kako oni to kažu u Americi, nešto što je ostavlja iza sebe, mu je vrlo važno da to nastavi, da funkcioniše, da se to ne uruši kao kula u karata i da ne bude da je to samo bio Kissingerov projekat, nego je bio američki projekat. Ali evo što kažu zapadni analitičari, ocenjujući ovu posetu, kažu američkoj politici prema Kini je potrebna diplomatska mudrost, kao što je Kissingerova, i politička hrabrost, kao što je bila Nixonova. Jel vidite uopšte da bilo ko ima tu mudrost i hrabrost sada? Pa ne da ta hrabrost... Ali
Pokazali su Amerikanci se ne isplati ta hrabrost, jel, baš je paradoks, da. Znači, ako si dovoljno hrabar, mi ćemo te smenimo, tako da nemoj da si mnogo hrabar. Opet i tu je neka skrivena poruka. Ja mislim da je u sadašnjoj situaciji i istorijskom momentu gde dolazi do promene ne samo tehnologija i ekonomija i svega, i političke preraspodela karata, da je izuzetno važno da ljudi kao što su Kissinger ne sede kući kao penzioneri i gledaju televiziju, nego da se aktivno uključe da doprinesu svojim zemljama, jer imaju dovoljno veliko iskustvo. Ja sretnem neke od njih i ovako, kada idem u medije, možda se ne slažem sa njima, ali to ne znači da ne volim da čujem šta oni mi da kažu. Tako da je izuzetno važno da svako ko ima ime, prezime i iskustvo iza sebe treba da kaže ono što misli, jer onda ljudi to dobro čuju, to je ta mudrost koja je uvek potrebnija od neke hrabrosti. Hrabri svi možemo da budemo, ali eto, na primjeru Nixona vidimo kako se to završi. Da. Šta mislite, kome je više stalo da se poboljšaju odnosi između Kine i Sjedinjenih Država? SAD-u ili samoj Kini? Ne bih ja tu decidno se opredelio za jednu ili za drugu stranu. Mislim da je jednoj i drugoj strani stalo zbog čistog ekonomskog interesa i zbog toga što imaju odgovornost kao dve velike sile da sarađuju, kako bi svet išao napred. Znate, kada imate države koje su na toj svetskoj globalnoj sceni podeljene, da jedan deo sveta sarađuje najviše sa Amerikom, drugi najviše sa Kinom, onda tu nema prostora da li nešto želite. Niko vas i ne pita šta želite. Važno je da vi nađete dogovor. Kao što je jedna od stvari gde Amerika želi da produblje odnos sa Kinom, jeste da računa na to da Kina može da izvrši uticaj na Rusiju, da se sukob u Ukrajini okonča. To može da bude jedan pozitivan signal ka tome. E sad, sa druge strane, da li sama Kina može da okonča sukob u Ukrajini? Ne. Zašto? Zato što Kina ima ekonomski uticaj i ekonomsko prisustvo u Evropi. Nema političko. Ne možete, kad nemate politički uticaj, da rešavate problem. Ne može čovek koji ne živi u vašoj kući da vam rešava problem. Može, ali to onda ima katastrofalne posledice. Znači, ljudi koji su u ovoj, kako se, kući, odnosno evropskoj kući, mora da rešavaju problem. I ja tu ostajem pri stavu. Dogovor za Ukrajinu će se desiti kada to Amerika dogovori sa Rusijom. Znači, kada Amerika i Rusija sednu i dogovore, se rat će stati. I tu ne treba imati nikakve zablude. To je jednostavno stvar realne politike. Ko ima moć, ko ima uticaj, ko ima prisustvo, on može da rešava problem. Kina je ekonomski prisutna, vidimo da dosta zapadnih zemalja prisutno sarađuje sa Kinom, tu nema ničega spornog, ali ovde čini mi se da jedna od stvari koja može da bude interes Amerike je da Kina izvrši uticaj na Rusiju u smislu prekida sukoba, jer smo više puta videli da Kina decidno ponavlja da je za prekid sukoba. Da li mislite da može Kina upravo da sada odigra tu ulogu i da li je to možda bila i tema Kissingera i Xi Jinpinga, da su se na taj način prenosile određene poruke, pa makar načelno ispipavao teren i za nešto što možete... Znači, Kinezi su poznati kao dobri matematičari. U toj celoj matematici, vjerojatno kad se izgradi cela ta infrastruktura koja se gradi između Kine i Rusije, i kada Rusija bude dovoljno investirala, onda će i Kina biti u poziciji da malo bolje pregovara, ako je njima stalo. Ali Kinu mnogo više zanima jugoistočna Azija. To je njeno dvorište, to je ono što nju zanima, Pacifik. To je ono... Njeno dvorište u koje su Sjedinjene Države pokazale veliko... Pa sad, da li su Sjedinjene Države ili novo nastale države u zadnjih 75 godina? Opet kažem, opet moramo da razumemo. Pre 75 godina u tom dvorištu su bile Francuska, Britanija, Portugal, Holandija, je li tako? A sada su to Vijetnam, Filipini, Indonezija, Malezija, Borneo, Kambodža, Laos i ostale zemlje. Tako da, drugačije je sad raspored snaga 75 godina kasnije. I te novonastale zemlje postaju neke srednje sile koje počinju da osjećaju taj benefit. Vijetnam je najbolji primjer. A koji su imali i ratne sukobe sa Kinom. Ne treba zaboraviti da nakon rata, znači Vijetnam je ratovao sa Francuskom, sa Amerikom i sa Kinom. Tako da ne treba to zaboraviti. I pobedio i on isto u tom ratu. Znači, Kinezi su napustili Vijetnam. Tako da ne treba zaboraviti da te zemlje isto imaju problem i da Kina kao regionalna sila hoće malo da promeni taj raspored snaga i da
kaže svom okruženju, svom dvorištu, da kaže čekajte, čekajte, ja sam ovde džin, a vi ste novonastale države. Ja imam tradiciju od 2000 godina, a vi ste bili malo drugačije. Tu ste 75 godina, ok, sad smo ravnopravni, ali nismo. Ekonomski smo mi, Kinezi, mnogo jači. Tako da to je, tu je ono gde nastaje. Onda se te male zemlje oslanjaju na Sjedinjene Američke Države, jer oni mi sad tako male ne mogu ništa da urade, a poznato je da zbog tog razgraničenja u Južnom Kineskom moru, koje donosi i resurse i gas na polja i svašta nešto, i riba, i hrana, i svašta, da Kina želi to da koristi, da bi njeni kompanije mogle da eksploatišu resurse u Južnom Kineskom moru, mislim, realno, kao i svaka druga zemlja, i da tu nastaje problem, a onda se te manje zemlje, naročito Filipini, vraćaju na svoje stare kolonijalne vlasnike, da li je to nekad bila Španija ili u ovom slučaju je to sada Sjedinjene Američke Države. I sada odjednom oni žele što više američkih vojnih baza, a do pre samo 10-15 godina su hteli da se otarase i saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Tako da tu treba tražiti odgovor u tim malim zemljama koje su u regionu, koje traže svoje parče kolača u resursima. Ne treba zaboraviti, sultan od Bornea je najbogatiji, nije slučajno, zato što tu ima nafte i gasa u Južno-Kineskom moru. Tako da tu treba tražiti ta rešenja i probleme i mislim da će Sjedinjene Američke Države naći balans da sarađuju sa tim manjim zemljama koje su im saveznici. Znači, nedavno je u Australiji pre 6 meseci bio sastanak svih načelnika generalštaba tih državica i država u tom regionu i da će naći svoj balans i potrebu za ekonomskom saradnjom. Jer ne treba zaboraviti da su Sjedinjene Američke Države iselile svoju industriju u Kinu, svoju tehnologiju i neće se one odreći te svoje industrije i te svoje tehnologije, jer onda neće imati da imaju proizvodnu bazu. Znači, moraju da prave iz početka fabrike u Americi, a videli smo u vreme Trumpa da to ne ide tako brzo i lako kao što je predsednik Trump mislio u to vreme, nego jednostavno kad se neki biznis uspostavi, on se uspostavio i neće onda trči nazad u Ameriku samo zato što je predsednik Amerike rešio da je to dobra ideja. Da, a šta bi moglo da se promeni u odnosima ukoliko bi umesto Josefa Bajdena na sledećim izborima 2024. godine na čelo Sjedinjenih Država došao Donald Trump? To je pitanje koje na svakih 10 godina se uvek postavlja, ali uvek je odgovor isti. U američkoj spoljnoj politici se ništa krucijalno ne menja. Postoji jedan... Ali Trump je nepredvidiv političar i dosta je znao da odstupa od one američke političke linije koja jeste svakako... Tačno, ali složit ćete se, bilo je od Nixona, Geralda Forda, Reagana, bilo je isto nepredvidljivih političara, ali postoje jedan okvir spoljne politike Amerike, kako se to radi. Nema tu puno oscilacija. Jasan je interes i vidjet ćete da oni uvek u istom tonu nastupaju. Postoje neke stvari gde se razlikuju. Ali spoljnopolitičke razlike su u onom momentu da li ću se staviti u poziciju da više pritisnem stranu ili manje. Eto, to su neke razlike. Da, i to je pritisak javnosti je bio jasan. Znači, šta god je predsednik Trump radio, pritisak javnosti, američke javnosti, protiv njega, kroz CNN, je meni bio fascinantan. Rekao on, ako ovako sa svojim predsednikom rade, šta mi drugi manje imamo da razmišljamo koje su naše šanse? Ali šta je, na primjer, interesantno, o tome malo pre gospodin Miletić pričao. Gde je Amerika promenila pristup? Za razliku od nekog prethodnog perioda, kada su u Aziji se pravile vojne baze, sada se počelo ekonomski da se ulaže. Prvo Indo-Pacifički ekonomski okvir, koji je Biden pokrenuo, tako, gde su pružene velike investicije, a onda imate posetu Modija. I šta se dešava? Američka kompanija Micron Technology daje zeleno svetlo, hoće da investira u Indiju i da pravi fabriku poluprovodnika. A onda Indija potpisuje program Artemis da učestvuje u istraživanju meseca. Znači, to je na jedan sve onako lep način, je jasan pokazatelj da se sada ide ka ekonomiji. Znači, više nije vreme gde ćete vojnim bazama držati saveznike, već je vreme gde ćete ekonomski velikim projektima stavljati u mogućnost te države da prave veliki profit. To je 72. 73. 74. uradila Amerika u Kini. Dala je mogućnost Kini da kroz neke fabrike investira Kina, da Kina pokreće svoje fabrike, pokreće radnu snagu i onda od danas imamo 2023. Gde se dešava ovo što se dešava, to je da je po svim podacima Kina druga ekonomska sila. E, vidite, to je sada neka razlika. I sada Amerika, kao što sam rekao, investira u tom regionu jugoistočne Azije. Da li znate, na primjer, da Amerika ima pristane odnose sa Vijetnamom? Pa je Vijetnam, između ostalog, ima jako uticajnu
telekomunikacijonu kompaniju Vitel, koja drži celu mobilnu mrežu u jugoistočnoj Aziji. Znate, celu, znači, stvari su mnogo kompleksije nego što vidimo. I naravno, drži svoje baze koje već ima, jer, znate, kada postave pitanje da li će Amerika povući svoje baze, ne samo Amerika, neće ni jedna sila to raditi. Kako se drži moć? Imate političku, imate vojnu moć i tako držite svoje položaje. I to se neće promeniti. I vidimo sada i prisnije odnose sa Južnom Korejom i prisnije odnose s Japanom, pa se pominje sada i mogućnost da se otvori NATO kancelarija u Japanu. To ništa nije slučajno. Znači, to je ono što sam rekao. Identičan sistem vrednosti. Ma koliko govorili neki kako Zapad propada, a ne propada. Kažem, imao sam prilike nedavno da obiđem nekoliko evropskih zemalja. Sve sam video, nisam video da propadaju. Taj sistem vrednosti ih ipak drži na okupu. Tehnološki, ekonomski. Znači, ipak idu napred. Vi imate jednu Južnu Koreju koja ima Hyundai, koja ima Samsung. Imate Japan koji je treća ekonomija sveta. Imate Nemačku koja je četvrta ekonomija sveta. Sada po nekim parametrima Indija će biti peta ekonomija sveta. Ali opet prevashodno zbog toga što je došao zapadni kapital i što je veliki broj zapadnih kompanija tamo. Naravno, postavit će neki pitanje zašto. Jeftinija radna snaga igra svoju ulogu. Ništa sporno. Ali je to dobro za Indiju, zato što će on priliv kapitala, mogućnost da se razvije. I tako, oni idu na mesec, zahvaljujući tome. Tako da to je, pazite, ono što mi često ljudi razmišljaju iz ugla Srbije i na osnovu ovog našeg ugla donose zaključke šta se dešava u svetu, ne razmišljajući da je veliki svet mnogo dinamičnije mesto gde tržište kapitala je jasno definisano, a mi ni nemamo tržište kapitala u Srbiji, nikad ga nismo aktivirali. Privatizacija koja se radi se na ja tebi, ti meni, kao na Kalenić pijaci. I ovaj kažem, ekonomija Kalenić pijace je jača nego ekonomija Beogradske berze, realno gledano. Više novca tamo prođe. Tako da, dokle god mi nemamo da Beogradska berza ne profunkcioniše i ne počnemo da razmišljamo u tom pravcu, mi nećemo razumeti ovo što smo upravo sada čuli, kako taj kapital prolazi, zašto je važna berza u Singapuru, zašto je singapurski dolar toliko važan, zašto se dešava i Hong Kong, zašto se sidnejska berza, koja je nevjerovatno interesantna i dinamična u nekoj dalekoj Australiji, koja nema puno stanovnika, zašto Americi važno da investira, pa i Kanadi je važno da investira na takve destinacije, mi nećemo razumeti jer taj kapital ne dolazi kod nas i mi merimo iz neke naše vizure Kalenić pijance, a pričamo o Wall Streetu. Mislim, vrlo je teško to otvoriti. Zašto je Financial Times izneo ovako jednu provokativnu analizu i to baš u trenutku kada se sada pomeraju ti diplomatski odnosi između Sjedinjenih Država i Kine. Ovo je nova analiza. Kažu, odnose se na analizu koliko jedna i druga država imaju vojnu snagu. Negde je i naslov da Sjedinjene Države i Zapad nisu spremne za rat protiv Kine. I kažu, Amerika ima dovoljno protivbrodskih projekata za samo nedelju dana, što je nedovoljno za eventualni konflikt s Kinom. To se navodi u izveštaju Financial Timesa. I također još jedan važan detalj da je rat u Ukrajini razotkrio nestašicu municije u Sjedinjenim Državama i da saveznici u NATO nisu u mogućnosti da pomognu čak ni u tome. Pa dobro, ali opet Ukrajina troši, ja mislim kako su rekli, Ukrajina troši 50.000 projektila nedeljno, a Rusija 40.000. Znači, pored svega toga što ste vi naveli, Ukrajina troši 10.000 više nedeljno projektila nego Rusija. Pazite, kada Financial Times je novina za japije, biznismene, ljudi s kojima sam ja radio u nekom prethodnom životu. Njih samo zanima novac, investicije, kako ćemo da napravimo više para. Njih rat ne zanima jer svaki rat je loš za biznis. Nijedan rat nije dobar za biznis. Tako da će oni da napišu to što tako zvuči da bi uticali na neke, kako bi oni rekli, decision makers u Vašingtonu da se ne zaleću. Ali spustavljamo dva života na zapadu, jedan je bio u financijama, drugi je bio ministarstvo odbrane. Ja onda vrlo dobro znam da to ne može biti tačan podatak nikad, jer se ratne rezerve... Pa čemu služi ako nije tačan? Da li ima svoju neku svrhu u vidu lobiranja? Znači, vrlo jasno u vidu lobiranja da se kaže da je mnogo važnije fokusirati se na ekonomiju, na ovo čemu mi sada pričamo, na biznis, na berzu, na protok kapitala, nego fokusirati se na bacanje nekih
neke municije koje je možda potrebnije u Ukrajini. Možda su to hteli da kažu, jer momentalno je tu sukob i nemoj da otvaramo dva fronta. Ni za jednu zemlju nije dobro da otvori dva fronta. Tako da, ako ništa drugo, to je to. Ali jednostavno, Financial Times će uvek da priča o biznisu, o rešenjima, o ekonomiji, o saradnji i uvek će plasirati one članke koji su da odvuku zemlju od bilo kakvog sukoba, jer sukob nije dobar za biznis nijedne vrste. Da, kada se pomene Kina, svima na svetu je prva asocijacija njihova neverovatna trgovinska ekonomska moć. I svi percipiraju Kinu kao silu koju najpre zanima ekonomija. Međutim, po svim poslednjim nastupima koji su, recimo, bili u javnosti, evo, predsednik Xi Jinping je izdao naređenje kineskim oružanim snagama da se modernizuju do 2035. godine. E sad ovo što je važno, kaže, moraju da postanu vojna sila svetske klase sposobne da vode i dobijaju ratove i da se sve to desi do 2049. godine. To je svakako ogroman poduhvat, ali poznavajući Kinu da sve ono što kažu to najčešće i ostvare. Jel vidite ovde da imaju stvarno jednu konkretnu ipak i vojnu ambiciju, a ne samo ekonomsko-trgovinsku? Ono je sumnjivo, svaka velika sila ima vojnu ambiciju, posebno kada ste i ekonomska sila, ulažete u svoje vojne kapacitete. Zašto je to Xi rekao? Pa eto, američki budžet za odbranu javan je 900 milijardi dolara, kineski ove godine i to sa povećanjem je 300. To je opet znatno manje od američkog. Dosta manje. E, vidite, upravo iz tih nekih stvari treba više da se ulaže. Drugo, gde se ta modernizacija, na primjer, odnosi? Veliki broj rodova i veliki broj način organizovanja kineske vojske dalje vuče korene iz nekog starog socijalističkog doba. Verujem da kineska država uviđa te nedostatke i da želi da neke stvari više prilagodi ovom zapadnom modelu kako je to organizovano. Da bi bilo brže, efikasnije, znači opet čist neki interes. Nesumnjivo da će Kina i u narednom periodu ulagati u odbranu, a vidimo i da sve države na svetu povećavaju svoje vojne kapacitete. To nije samo slučaj sa Kinom. Pogledajte Japan, pogledajte Nemačku. Znate, kada velike ekonomske sile uložu u svoju vojnu odbranu, onda je to već stvar nekog ozbiljnijeg pitanja. E sada, videli ste da je kinesko prisustvo u Evropi takvo kakvo jeste. Mnogi postavljaju pitanje kakav će odgovor Evropske unije biti prema Kini. Biće takav da će se držati ekonomija, ali da će uvek nastojati sa te pozicije da spreče politički uticaj. To je ono o čemu sam vam pričao. To je vam je osnov za svakakav uticaj, politički uticaj. Ekonomski možete da budete prisutni, ali to ne znači da imate politički uticaj. Jer to je ovo što je gospodin Miletić pričao. Možete da se vodite čistim ekonomskim interesima i da sklapate poslove, da to sve dobro ide, ali ako nemate politički uticaj, nećete moći ništa drugo da uradite. Ili će se desiti ono kao što se desilo sa Lukom Hamburg. Znači, vi ste teli 40, 50%, neko vam je dao 10, 13%. Vi hoćete više, ali ne može. To vam je to. Nemate uticaj da možete da izvršite pritisak. Sad je neko postojeće pitanje, pa dobro, ali dali su i 10? Pa dali su zato što imaju interes. Dali su zato što imaju interes. E, tako će vam se odvijati situacija i u narodnom periodu. Odmeravat će sile između sebe koji su tu kapaciteti za saradnju, ali će se ulagati puno sad u bezbednostni sektor, ulagat će se puno u taj ekonomski sektor, a ulagat će se i u ovo što se zove informacioni rat, koji je sada jedno od najvažnijih polja informacije. Vidite, Zapad kada je uveo sankcije Rusiji, to nisu samo sankcije u kontekstu ekonomskih sankcija. On je odmah nastupio i sa informativnim načinom pristupa. Da se informacijama borite protiv druge strane. To nekada nije bio slučaj. A kada kažete ulagaće se u informacioni rat, na koji način se ulaže? Koji su to mehanizmi koji se pojačavaju da bi taj informacioni rat da bi se odrazio u punom kapacitetu i da bi se sprovodila agenda ona koju taj neko želi? Pa evo, jedan od dobrih primjera da će da se sve više u okviru raznih armija u svetu formiraju posebne jedinice za sajber ratovanje, posebne jedinice za informacijono izviđanje, zatim mediji će imati još jaču ulogu, društvene mreže,
ne samo društvene mreže u kontekstu platformi, nego će i jedan pojedinac imati uticaj. Kada imate jednu društvenu mrežu gde imate mogućnost da pričate, a da veliki broj ljudi vidi, onda je to i tekako velika mogućnost da utičete na javno mnjenje, da utičete na mišljenje određenih ljudi i to je jedno od najvažnijih polja. Znate, razgovor i ovo što mi danas radimo, to je jedan od najodgovornijih poslova, jer na osnovu neke naše analize ljudi će se tako obhoditi prema, na primjer, odnosima Amerike i Kine. Pa ima to, ali pazite da kratko odgovorim prethodno pitanje. Znači, šta je on rekao, 2040. 2049. I do 2035. pojačavanje oružja. Ali to ono što ja kažem, znači ako ima jastrebove u svom okruženju, svoje generale, on kaže, odlično, idemo, spremamo se, koliko vam para treba i još budete spremni kad? Za 100 godina. Znači, vrlo jasno da šta je prioritet. On nije njima rekao, budete spremni za 5 godina da pobeđujemo ratovima, nego on je to održao govor i kad 50. Ne znam, niko od nas neće biti živo u fazonu. Ali, realno gledano... Nemojte da ste tako pesimistični. Dobro, ne mislim da nas ovde, nego u njegovom okruženju, pošto su oni svi tamo stari i Kinezi. O njemu pričam. Ali, realno gledano, to treba tako shvatiti. Da, ali njihove strategije, vi znate šta je bila Kina pre 40 godina, a šta je sada. I oni će biti takvi, naravno. Znači, oni će biti takvi, oni će se razvijati, ali zato ja ne vidim da oni imaju taj neki ekspanzionizam, oni možda imaju retoriku, ali opet kažem, jedan džin kad traže, kaže, dere se, da kažemo, na drugog džina, on to radi zbog patuljaka u kraju da se patuljci skrone. E, pa to je bilo moje pitanje, da li je ovo preteće ili odvraćajuće? Pa to je odvraćajuće, ali više signal okruženju u jugoistočnoj Aziji, da te zemlje moraju malo drugačije da gledaju na Kinu, a ne da se grupišu gomile malih zemalja protiv jedne Kine, jer to nije dobro. To isto tako treba gledati i zato ja ne vidim taj veliki sukob, jer previše uloga se dešava za svetsku ekonomiju i ekonomija Sjedinjenih Američkih Država zavisi od kineske, ali i kineska ekonomija zavisi od ekonomije Sjedinjenih Američkih Država. Tako je napravljen taj perpetuum mobile, da onaj ko bi to raskinuo i prekinuo, on bi sebi namestio dosta velike probleme. Amerika bi mogla da naštapa pare, snašla bi se, ne brinem, najmanje se ja brinem za Ameriku, a Kina bi izgubila jednog dobro platežnog kupca koji zapošljava ogroman broj radnika u Kini i ne bi mogla ni jedna Rusija, niti ni jedna Indija, jer nemaju jednostavno tu platežnu moć. Znači, ovo što smo rekli, Indija se možda dobro razvija, ali ona ima vrlo jeftinu radnu snagu. Amerika ima skupu radnu snagu, odnosno potrošače koji dobro zarađuju i jedan Amerikanac može da kupi robe koliko može da kupi 100 ljudi iz Indije, realno gledano. Mislim, sad takvi su odnosi plata. Tako da je Zapad našao taj sistem funkcionisanja i koji je dobar i za njihove države i za države sa kojima oni imaju ekonomsku razmenu i zato je uvijek bolje biti trgovinski partner tih zemalja, imati njihove investitore na svojoj teritoriji, imati njihove banke na svojoj teritoriji, zato što u toj ekonomskoj razmeni svako dobija, a malo ko gubi u odnosu na to kad se nema kontakt. Videli smo svi 90-ih, nismo ni sa kim sarađivali, mogli, sve je bilo ispod žita i to nije bilo dobro za nas. Da, naravno, evo ovo što, pošto sam imao prilike da obiđem puno kineskih gradova, evo uzmite jedan Šangaj, centar Šangaja, to su sve zapadne kompanije. To su sve zapadni brendovi. Apsolutno sve. To je jedan običan primjer. Imamo drugi primjer, da znamo. Proizvedite visoku tehnologiju u Kini. Kome ćete da prodate? Može da kupi Nemačka, može da kupi Francuska, može da kupi Amerika. Nigeri sigurno ne može da kupi. Da li možete da neka afrička država će da kupi? Ne. Ili jedan Los Angeles koji ima čitav jedan kineski kvart. Tako je. Svi veliki gradovi. Gde je svaki natpis? Svaki veliki grad. Ja sam u Sidneju živeo. Znači, svaki grad ima dovoljan broj tih ljudi koji su iz Kine. Sve je na kineskom, sve je to tu. I oni mogu da funkcionišu. I to je dobro za Kinu. I Kina investira ogromne, a Kinezi ogromne količine novca u nekretnine, u Sidneju, Melbourneu. To je u stvari jedan krug, da je to međuzavistan krug. Da tu ne može se postaviti pitanje kad kažu, pa da li će sad Evropa ili da li će Kina da sarađuje sa Evropom. Pa ne postavlja se pitanje da li hoćete, morate ili sledi velika ekonomska šteta. Samo što, to je ono što je gospodin Miletić istakao, postoji samo jedna prednost u odnosu na sve druge države, a to je prednost koju ima Amerika. Mogućnost da se štampa novac. Novac je vrednost. E sad, ovi sa druge strane će uvek postaviti pitanje pa će reći ovako. Pa dobro, kaže, Amerika ima mogućnost da štampa novac, ali nema pokriće. Jel, to je nebitno. To je toliko nebitan argument kad imate silu.
to vas niko ne pita da li imate ili nemate pokriće. Ona štampa novac, vi uzimate novac i plaćate tim novcem. Ekonomija ide u krug. Kao što Evropska unija ima svoju banku i štapa evro. I nebitno je da li ima pokriće. Znate, to je onda kada tražite, pa dobro, ali ima pokriće. Ima silu. Nebitno je da li ima pokriće, ima silu. Znamo već dugo da svet nije ukren po tim načelima, da je sve po pravu i pravdi. Funkcioniše kako funkcioniše. I traže se modaliteti za saradnju između različitih strana. I niko od tih ljudi, ja se izvinjam što prekidam, koji tvrde kako ovo nema pokriće, nije požurio da kupi rublje ili juane, nego je i dalje ima voli dolare i eure. I zato kažem, znači, realnost je ono što jeste. Sad mi možemo da moralnu vrednost da tražimo u štampanju novca ili ne. To je drugo pitanje, ali realnost je takva kakva jeste. Da li će za 50 godina stanje da se promeni, to je u ovom momentu krajnje nebitno danas. Da, deluje da ta zapravo međusobna zavisnost, ekonomska pre svega i robna, može i da osigura na kraju krajeva mir i makar da ostane na ovom hladnom ratu, da ne osigurava upravo to konflikt dalje. Ali šta je novi problem, da li, to je stari problem i novi izazov, da li bi Kina mogla da izvrši invaziju na Tajvan? To je ono što se dovodi... To je opet pitanje koje se vraća na ekonomiju. Da. Znate, ali... ako bi se to desilo, prvo ne znam kako bi Amerika reagovala, ali sigurno znam da bi ekonomski reagovala vrlo oštro. Da li tu mikročipovi sa Tajvana igraju neku ekonomsku ulogu? Pa posebno igraju ekonomsku ulogu jer imate Mediatek, tajvansku kompaniju, i imate Qualcomm, američku kompaniju koja ima postrojenje na Tajvanu. Znači, odmah bi usledile ekonomske sankcije. To je sigurno. Tako je bilo i pitanje za Rusiju. Isto je bilo, ali evo, videli smo, uvedene su maksimalne sankcije. Znači, isključeni ste iz međunarodnog monetarnog sistema, sa sportskih događaja, sa muzičkih festivala. Nebitno sada narativno kako ko misli. Gledamo realnost. Nigde niste prisutni. MMF izda saopštenje. Ali pre invazije Rusije na Ukrajinu, analitičari su isto govorili, neće doći do rata, previše je važna ekonomija, previše je Evropa zavisna energetski od Rusije. Neće niko ugroziti. Pa se desilo. Zato je moje pitanje da li ipak postoji strah da se uprkos ovome što ste vi izanalizirali koliki je apsolutni prioritet ekonomije i da niko neće da rizikuje da je upravo ta važnost. Vraćamo se na onaj podatak koji sam rekao. Amerika, Evropa, sa Kinom, 1,5 milijardi, sa Rusijom 160 milijardi. Nije na tom nivou. Jeste bila. To je bila strategija koju Angela Merkel namerno pokušala da sprovede u delo i napravila namerno tu zavisnost. Šta su oni radili? Oni su pokušali da naprave sličan sistem koji važi između Nemačke i Francuske, koji je motor za Evropsku uniju, koji je namerno smišljen nakon naročito hladnog rata, ali i tokom cele priče, da pokušaju, da ne sad kažemo sad i Rusiju isto tako, da uključimo da te animozitete između država pokušamo da smanjimo. Međutim, problem koji su oni imali u tom slučaju je da Rusija ni malo nije demokratsko društvo kao Francuska. I onda smo imali, ovdje imamo predsjednika koji je 20 godina na vlasti, bit će možda još 10, a ovamo koliko se predsjednika promenilo samo od kraja hladnog rata do danas. Tako da, to je taj sistem vrednosti je kompletno drugačiji. E sad, Kina i Amerika su drugačiji jer je upravo nivo ekonomske razmere. Pazite, to je nivo ekonomske razmere koje mi možemo samo da ovako vidimo neke brojeve i da razmišljamo. To su silni brodovi, pazite, kada je prošla ova korona, to su bili brodovi na Pacifičkoj obali, tamo San Francisco, Los Angelesa, koji su mesecima stajali poređani nakon što su otvorene ti ove luke u Americi. To su brodovi koji su dovozili robu iz Kine za Ameriku, koja je plaćena unapred i proizvedena i poslata za Ameriku. I opet, znači, mesecima su ti brodovi morali da staje kontejneri i ostalo, nisu oni stigli sa vode još da dođu koliko se čekalo. Znači, to je toliki nivo razmene. Evo, izvinite što vas prekidam, evo imate, na primjer, to sam mogu da vidim u Kini, šta ljudi voze? Pa voze zapadna kola, čak voze i američka kola. Zašto? Zato što imaju mogućnost da kupe. Da. Imaju mogućnost da kupe. U Evropi ćete malo vidjeti američkih brendova, osim ovih brendova koji su prisutni i kod nas, ali kad govorimo o Cadillac, koji su drugim brendovima koji su prisutni u Americi, u Kini mogu da se vide. Znači, već sva kola koja se koriste su uglavnom zapadni brendovi. I to je ta strategija koja se poklopila između Amerike i Kine, gde Amerika je upravo zato išla na taj dug, zato što je ideja bila da se jača srednja klasa u Kini, jer u Americi postoji ideja da kad se ojača ta srednja klasa, da će doći do demokratizacije države, da neće biti više komunističke partije i da će Kina
ovaj kapitalizam koji ima još dodati i demokratiju i svi će budu srećni i zadovoljni. Ali to je njihova strategija, a Kina imala drugu strategiju. Ajmo da pojačamo ekonomsku klasu da bismo smanjili ekonomske tenzije, ne treba nam drugi Tiananmen i oni su našli opet neko svoje rešenje da čuvaju mir, ovi da razvijaju i tako, ali obe države su imale ideju razvijanja srednje klase. I to je dalo rezultate i to daje i dalje rezultate. Vi ne treba zaboraviti taj Wuhan, na primjer. To je do pre 10 ili 15 godina bilo jedno malo ribarsko selo. Taj Wuhan sada, ja kad sam video te snimke, to je jedan razvijeni grad, to je veliki grad. 15 miliona. Tačno. I došlo je do smanjenja da Kina više nema, oni su ranije imali te emigrante, radnike unutar sebe koji su živeli u nekim selima pa išli da rade u gradove. Ali pošto su izgradili gradove, onda ljudi sad se žive u gradovima, tu se stacionirali i tako funkcionišu. Tako da je Kina doživjela jedan kompletan procvat i razvoj, razmenu stanovništva i oni vide vrednost razvoja srednje klase. Amerika vidi iz svog razloga i to je ono što hrani tu ekonomsku razmenu dve države koja je stvarno ogromna i koja je celu svetsku ekonomiju dovela na Pacifik. Tako da je to ja zato kažem. Da ako ljudi razmišljaju sa nivoa Kalenić pijace, misli će da će oni da se brzo pobiju, ali ako se razmišlja u tim milijardama i trilionima dolara razmene, retko će da pomislene da će neko sad da zaustavi to. Takva razmena nije postojala između Hitlerove Nemačke i, ne znam, Amerike ili nemam pojma. Pa običan primer, eto taj Japan, koji znamo kakva su istorijska nasleđa u odnosima Japana i Kine, ali 7 miliona Kineza radi u japanskim firmama u Kini. Znate, to je samo jedan običan ekonomski podatak. Gde su američke kompanije? A gde su britanske kompanije? Pa znate li da imate američku privrednu komoru u Pekingu, koja uvek da saopštenja, da pozitivistička saopštenja, da su uvek u rastu, da će još investirati, da će još ulagati. To je ono polje ekonomije. Ovde kada postavite pitanje da li je neko spreman da se upušta u tu veliku borbu, odnosno kada ste postavili pitanje za Tajvan, to je pitanje da li ćete ugroziti vitalne ekonomske interese. I jedna i druga strana. Ne pravi se razlika. Ja zato vidim to Južno-Kinesko more kao veći problem, jer tu su manje države i tu Kina ako želi nešto da uradi. Kad sam rekao, Zapad ima tu zajednički sistem vrednosti. Sistem vrednosti nije samo u ponašanju. Sistem vrednosti je u politici, ekonomiji, u svemu. Činjenice su pokazali da tamo gde je došla Amerika, naprimjer, došla je u Japan, ali tako, poslije 45. I Japan je treća ekonomija sveta. Pa je Amerika došla u Južnu Koreju. Pa imate Samsung, Hyundai. Da ne nabrojam još brendove. Pa je, kad ste imali, na primjer, istočnu Evropu, tamo gde je došao Zapad, evo, na primjer, Češka. Danas imate Škodu. Imate još mnogo toga, ali imate Škodu koja je prodavanija od nemačkih automobila. Ekonomija definitivno donosi mir. Imamo još pa jedan minut do kraja i nekako time i da zaključimo odgovorom na ovo pitanje, mada vi ćete preciznije reći, ali deluje da smo ga i dali poslednjih nekoliko minuta. Ako od saradnje Kine i Sjedinjenih Država zavisi svetski mir, da li smo svi mi bezbedni ili ugroženi? Ja sam siguran. Shvatila da smo bezbedni. Ja sam siguran. Ja ne mogu da vidim da može da dođe do oružanog sukoba. Može da dođe do tenzija, može da dođe do nekih izleta, šta ja znam, ali više, a Kina je vojno više investirala u Južno-Kinesko more i kada se priča o toj njihovoj mornarici, to su brodovi namenjeni za to. Nije po tonaži, nije njima Amerika pametna. Je li vi, gospodine Spasiću, možete da kažete da smo bezbedni kada je makar reč o tome? Jesmo bezbedni i tu bih napravio jednu malu digresiju. To je potvrda sadašnje i stanje naše države, da dobro radimo, dobri odnosi sa Amerikom, dobri odnosi sa Kinom, svoj interes i nikako upasti u narativne zamke. Da. Dobro. Hvala vam najlepše što ste večeras pojasnili ovako kompleksne teme. Hvala. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vama što ste nas gledali večeras. Gostovali su Ivan Miletić, stručnjak za odbranu i bezbednost, i Zoran Spasić, stručnjak za međunarodnu politiku. Ja sam Silvija Slamnik. Ostanite uz Kurir televiziju. Prijatno večer.